Trener Rivers je rekao da ti moraš da igraš tog dana, ti si rekao doviđenje, ja idem. Da, ja sam došao samo, pružio ruke svima, ovi Garneti, ovi se spremali, oni Garneti ono, u nekom svom svetu pred utakmicu, naš, ono, oni pozdravili sa mnom, kao ajde, važi, kao, naš, ajde, pali. Ja svima, vidimo se, rekao svako dobro, rekao u daljem takmičenju, rekao sva sreća, ovo ono, neki su onako naš, svati rozbiljno, neki ono kao, evo ga opet nova izmišlja. Nova tvoja glupost. Opet izmišlja ludilo neko. Otišao, javio se treneru, trener kaže, to je bio si ti normalan čovječ, pa večera ste odigraš. Rekao, treneru, rekao, vama hvala, rekao, ja što sam odigrao, odigrao sam. Rekao, ova muka mora, na ovoj muci treba da se staje na kraj što pre. Rekao, ja odlazim, rekao, da me vratite, rekao, nemojte one herojske govore i to, rekao, to kod mene ne pali, rekao, ovaj, prošao video, nisam, ovaj, nisam, što kaže, uspeo u tome, idemo dalje, život piše nove priče, idemo dalje i ovaj, nema ništa loše. Tako da sam otišao, na kraju je Tajno Lu, ovaj, koji je tada bio pomoćni trener sutradan, kad sam ja pred put pojavio se u moje kuće, onako i stoji i gleda me, onako i ne može da veruje, rekao, gde ćeš ti čoveč, rekao, do kuće. Onako, gledao, pričamo da stanu. 5 minuta, ja posle stoji pored auta i gleda ovako gore, kaže, ne može da veruje, kaže, pa šta ovo sve, kao pare, ovo, ma kakve pare, rekao, sve se Koliko si ti boravio u Americi? Pa sve ukupno 10 godina. Zašto nisi naučio da ostvariš američki san i da postaneš Amerikan? Pa nisam mogao, znaš, nisam mogao, zato što ima tu dosta, ovaj, daleko od toga. Ja sam imao zahvalna sigurno na stvarima koje su učinili za mene. Ovaj, nisam ju uzvratio na neki način, ali ovaj, nisam ja mogao da prihvatim taj način života, tu neku vrstu hladnoće koju oni imaju, zvanični su previše, ne mogu ja to, znaš, kao što sam, ono, vraćam se, ja sam čovjek iz naroda, volim da sednem sa bratom, da se ispričam, da